Poštovani gledalci, dobroveče, i ove srede 14. februara 2024. godine u 18.55 startujemo live uživo 26. izdanje treće sezone emisije Relax. Moje ime je Dušan, želim vam prijatno dobrodošlicu do narednih 40-45 minuta. Provedete uz nas i mog gosta koji po prvi put gostuje večeras u mojoj emisiji. To je Stefan Đorđević, mladi pevač koji nam dolazi iz Niša, a sam u ostalom o sebi, ispričat će on lično. Uskoro će nam se priključiti Stefan Đorđević u emisiju Relax. Molim te. Znači, ja sam te poslao zahtev, ako ti je stigao, prihvatiš. Pozdrav svima ljudi koji ste tu i koji ćete tek biti, naravno, na YouTube-u. Hvala za podršku. Treba da startuje ovo 26. izdanje treće sezone emisije Relax. Kada nam se Stefan bude uključio, ostavljamo pitanja, publike da nam zapeva koju. Pošaljite meni zahtev ako ti nisi dobila, Stefane. Znači, pošaljite meni zahtev za gosta. Pa da probamo tako. Udobno se smestite i ove srede, kao što ste navikli. Ćao, Jelka, ima Goran. Pozdrav, Stefane. Ćao, ćao, pozdrav. Da se čujemo. Da se čujemo, da se vidimo. Da, sve je okej. Dobrodošao. Bolje te našao. Šta se radi? Evo, spremio sam to tvoje izdanje pre bukvalno sat vremena, nešto sam bio u nekoj gužvi, ali eto, dogovorili smo se i hoću da ispoštujem kao i ti mene, naravno. Ti nam dolaziš iz Niša, je li tako? Tako je. Tačnije, pored Niša, mesto koje se zove Prosek, tu je pored Niške banje. Dobro, Stefane, reci nam koliko se baviš pevanjem. Pevanjem se bavim, da kažem, aktivno od neke 20. 21. godine, a pre toga sam samo svirao, da. Dobro. Lepo. I za sebe imaš sada jedan lep duet sa tvojom dragom koleginicom Jelenom Gerbec, je li tako? Tako je. Dobro, mi ćemo, ja ću na početku emisije da napravim presedanje, da pustim, pošto je prvi deo dueta, tvoj deo, je li tako? Da. Malo ću, ne mogu zbog autorskih prava. Naravno. Poznatom kućom pod poznatim brojem u prolazu zastao sam kao dete plakao sam. E sad vidi nastavi, a kapela, idemo. A kapela, može uz klavir? Može, naravno. Tu sam nekad kose milovao tvoje i zvao te zlato moje. Voleli se jako, jako, mislili da sve je lako, ali život nije hteo tako. Hoćemo refren da sačuvamo za kasnije ili Može. može i odmah? Molim. Može, kako ti želiš, sve jedno. Reci mi, evo, kad smo već kod te pesme, kako je došlo do saradnje sa Jelenom? Do saradnje sa Jelenom Gerbec je došlo sasvim slučajno. Iskreno, pesmu je radio Milan Miletić Milke. Znamo se već nekoliko godina, ja i on. Sreli smo se slučajno u naravno jednoj kafani, gde bi drugo, i razgovarali smo o tome da može neka pesma da se uradi i tako to. I onda smo razmišljali o tome koga da pozovemo da bude tu kao naš gost, ili pošto je pesma bila pogodna za duet. Najviše se tako Od uklapalo. starta je bilo reč o duetu, znači. Pa da, bukvalno od starta je bilo reč o duetu, tako da smo onda zvali Jecu, na što se Jeca odazvala baš kako treba, pozitivno, i onda smo odradili zajedno sve to i tako. Bravo. Imaš li u planu u sledeću neku novu pesmu, single? Naravno, imam nešto u planu, vidjet ćemo kada, ima tu dosta u planu i kavera i svega. Polako. Tek je
godina počela. Inače, da čestitamo ko slavi Sveti Trifun, čestitamo naravno slavu, a i dan zaljubljeni ko je zaljubljen, tako je. Tako da je, ispoštovat ćemo sa pesmama. Ajde da krenemo sa nekom lepom pesmom, može li? Može, može, evo, pošto je dan zaljubljenih, može... Ova pesma je uvek bila popularna, tako da je... Tamo negde, iznad duge, gde su večna proleća, ova naša ljubav stavuje. Tamo gde su kišne reke, neba plave tna, živećemo u pesmi ti i ja. I pod sjaje ruži čas i zvezda, želi večno da te ljubim ja. Ko toplina sokolovog gnezda, moja ljubav da ti bude spas. Bravo Stefane, bravo. Hvala, hvala. E sada ćemo polako krenuti sa prvom rubrikom koja kaže ili ili. Biraš između nekih tvojih jako velikih popularnih koleginica, koja ti je bliža po tvom nekom muzičkom ukusu, izgledu fizičkom, kako god, po svemu, po senzibilitetu, znači koja ti je bliža, draža. I na kraju vršimo selekciju i biramo pobednicu, to jest ti biraš, na primjer, neko od njih koja ti je naj. Prvi par kaže Kaja Ostojić ili Ana Nikolić? Ana Nikolić. Zašto Ana Nikolić? Pa zato što mi je Ana baš nekako autentična, kroz celu svoju karijeru imala jako dobre pesme koje su i dan danas hitovi, neki su možda zaboravljeni, ali su to jako kvalitetne pesme i samo po sebi Ana je baš, veliki, po meni, jača. Velika zvezda, tak. To hoću reći. Tak. I veliki pevač. Par broj dva, kaže Jelena Karleuša ili Maja Berović? Jelena Karleuša. Pa... Razlog? Pa razlog je to što i ona fura neki svoj fazon koji je dobar i koji već traje toliko godina. Sad, nebitno da li se pesme te meni sviđaju ili ne, svakako je ona velika zvezda, a i upoznao sam je lično, dobar je čovjek. E, drago mi je da to neko kaže. Da. Treći par kaže Rada Manojlović ili Tanja Savić? Tanja Savić. Zašto? Rada je super, inače trebamo nešto da radimo zajedno, neku, ovaj, kako da kaže, žargonski tezgu sad u maju, ali Tanja Savić je od početka svoje karijere bila baš nekako isto autentična i posebna i jednostavno sviđa mi se njen način pevanja i generalno cela karijera. Pesma. Se tu negde sa tobom, tako one su mi tu negde slične, ali malo mi je više Tanja, uspešnija, malo više. I meni. I poslednji par u ovom prvom krugu selekcija kaže Seka Aleksić ili Dara Bubamara? Pa šta znam, Dara Bubamara neka bude, zato što sam odrastao uz te neke pesme Darine i svi pamtimo njene dobre hitove i to uvek je bila zvrk sama po sebi posebna, tako da Dara Bubamara. E sad, slušaj, selekciju vršimo. Kaže, Ana Nikolić ili Jelena Karleuša? Aha, Ana Nikolić, više mi se sviđa. Dobro. Tanja Savić ili Dara Bubamara? Tanja Savić. I na kraju Ana Nikolić ili Tanja Savić? U ovom slučaju Tanja Savić. Ja ne znam da li si čuo informaciju, ona je početkom godine najavila koncert u areni za ovu godinu. Tako da mi navijemo zdušno. Ja sam prošle godine, inače smo ona i ja iz istog grada, Tanja i ja, da, i bio sam ovde kod nas, imala koncert, bilo je fantastično. Prvo, ne glumi zvezdu, to pod broj jedan mogu reći. Da. Znači, bukvalno je s nama bila kao da je, ne kao ona, jeste jedna nas, naša sugrađanka. Tako da velike pohvale i pozdrav za Tanju koja je veliki profesionalac. I srećno, da. Da. A šta je sa Slavicom Čukteraš neko pita, ja stvarno ne znam, ne pratim njenu sad nešto karijeru u posljednje vreme, ali nešto nije ni aktivna koliko sam vidio, je li tako? Pa onako, da, šta ali, znam. Ali ne možemo poreći da smo rasli u njene pesme, da je imala fantastične hitove, da. Mislim Slavica veliki pozdrav.
I da, dok su, znaš, ono, klinci smo, ne znam koje si ti godište, ali dok smo bili klinci, ono, kao kad je bilo to takmičenje, ja sam uvek više navio za Slavicu, iskreno, favorit mi je bila te Dobro. godine. Ali Dobro. sada, Tanja broj jedan iz cele te grupe. Tako da, Tako je, da. Ja eto. Evo, sam kada skoro se mi, pije, moram da se pitam. slobodno, E, dobro. skoro mi je bio Nemanja Nikolić, baš iz te grupe, tako da pričali smo svima njima, tako da zaista, ono, respekt za sve, naravno, ali Tanja je broj jedan što se tiče karijere od njih. Dobro, eto, na primjer, kad smo kod karijera, čiju bi ti možda karijeru priželjkivao poput nečije, kako bi ti želeo karijeru? Pa otkud znam, iskreno ja nisam neko ko je karijerista, da me to zanimalo, verovatno bih bio i mlađi, više upućen u sve to. Svaka karijera nosi neke svoje stresove i svoje neko vreme, ali otkud znam, karijera poput, sad on je ogromna zvezda, Aco Pejović, bukvalno čini mi se da u njegovoj karijeri ništa ne odstupa, sve je na mestu, on je sam po sebi fantastičan lik. Ja bih da pozdravim Draganu i Tiću koja stavljaju srca u komentarima i kum te pita Aleksandra Bursać ili Tanja Savić. Ne znam zašto. No, ne znam šta mu je. Jel imaš nekih veza sa Aleksandrom Bursać? Nisam ti je stavio u ovoj rubrici, ne znam. Ne, čak se i ne znamo lično. Da. E, Aleksandra, da ti nešto kažem, je jako dobar vokal. Meni njen vokal jako prija ušima. Tako je mila, nežna, što se tiče pevanja, respekt, zaista. Naredno je, tako. Tako je. Idemo na sledeću rubriku koja kaže izazovi. Imaćeš pet izazova od kojih ćeš izvući tri broja. Ako ti se neki od njih ne svidi, imaš pravo na jednog džokera. Znači da zameniš jedan od njih. Pet izazova, znači prvi broj koji biraš od 1 do 5 jeste. Pet. Pod brojem 5 kaže, u vodi se dave trenutno najpopularnije zvezde Granda Aleksandra Prijović i Milica Pavlović. Namerno ti ih nisam stavio u rubrici ili. Imaš priliku da spasiš samo jednu. Koja bi to bila? Aleksandra Prijević ili Milica Pavlović? Milica. Pa evo neka bude Aleksandra Prijević. I ja moram da te pohvalim da si prvi koji je direktno odgovorio na ovo pitanje. Sve nešto kao pa ne znam, pa ja bih sebe udavio njih dve da se spasu. Ne njih dve, nebitno ko je u pitanju, razumeš? Tako da Da. svaka čast. Aleksandru Prijović, dobro. Tako je. Ovo je samo figurativno, naravno da bi opet spasao kad bi se našao u toj situaciji, Vam pretpostavljam. Tako je. pomoć. Mislim, ko razume suštinu pitanja, da ovakav odgovor. Jel tako? Naravno, baš tako. Od 1 do 4 i sledeći broj koji biraš jeste. Jedan. E, pod brojem 1 kaže, sa kim sa estrade nikada ne bi snimio Nebitno mu ženski, muški vokal, sve Ne, jedno, znači može da ti bude to neko ko ti nije žanrovski blizu, ko ne vidiš nekim sebe u duetu, to je to. Ili jednostavno ne voliš nekog ovo izvođača, ne prijeti. sad trenutno mogu da se setim baš da Da li, nikog ne evo, ja ću ti postaviti pitanje. Da li bi ikad snimio duet sa Desingericom i Venti? Pa ne znam, meni je Desingerica Bravo. generalno lud dečko skroz, Tako je. da. E. Tako je. Nešto novo ne stradi i stvarno pohvale za njega. Ima taj neki kontent koji je viralan. Zaista. Evo kaže, pozdrav, svaka čast za emisiju. Šaljemo ljubav za Draganu našu. Tako je. Dakle. Ovaj sa Dobro, Desingericom Stefane. najverovatnije da bi čisto i eto iz fazona nekog, mada bi ja bio i dalje u svom žanru, a ovaj nekom, a ovaj sa Vendi ne bi, eto. Jer Šta mnogi su mi, mnoge tvoje kolege su mi rekli kao da uopšte Vendi ne smatraju kolegom u tom pevačkom smislu, tako da je to, zato sam te pitao apropo toga, ali ja Vendi poštujem, naravno ja me nešto posebno na ovoj Naravno, estradi. Svako je da. tu zato što zaslužuje da bude tu, ne bi bio tu, jel tako? I ti Baš sad ne bi tako, bio u baš mojoj emisiji da ja nisam prepoznao da si ti kvalitetan izvođač i čovek. Hvala ti na tome, baš tako, Tako hvala ti. da, respekt zapravo za sve. Drugi, naravno. Tako je. Od 2 do 4, znači 2, 3 ili 4, poslednji broj koji biraš. Tri. Pod brojem 3 ispričaj nam svoj najveći plan. Blam.
Da. Ja samo da se setim nečeg. Ako ti treba vremena, možeš i kasnije. Blam, blam, blam. Kud znaš šta mi je bio blam? Pa generalno... Anegdotu neku, nebitno sa nastupa i tako Sad si me da. zatekao Dobro. baš. Možeš da razmisliš, nije problem. Kaže, Bilo je tu da li malo je istina da su, imamo pitanja gledalaca, da li je istina da su pevači, samo malo ovde mi gore, hronično neispavani i da li Stefan ide na infuzije zbog pada energije i imuniteta kao njegove kolege? Ajde, odgovorimo. Naravno, svi smo umorni, pogotovo kad krene sezona rada, konkretno u tom nekom prolećnom letnjem periodu, mada mi smo cele godine zauzeti svakako, ali tad je baš onako burno, umorni smo dosta, svima nama fali dosta sna, odmora i tako to, a što se tiče, video sam jedno pitanje ispod, vezano za infuziju i za to, naravno da da, kao i sav normalan svet. E pa dobro, Stefane, sledeća je pesma. Koju nam pesmu pevaš sledeću? Mogu koju god, sve jedno, ja imam tu pored sebe klavijaturu, tako da... Nešto. Može od Pevića nešto, pošto si ga spomenuo. Može, naravno, od Pevića svakako, evo ide, ne pitaj. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vrati u nazad, da je vidim život ću ti dati. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, rano ne diraj, da preživim, ne znam da li ću moći. Bravo. Ovo je moja Hvala. omiljena njegova pesma, svaka čast. Boga mi, koja majka ga ne bi poželjela za zeta. Opa, vidi komentari, Da, bravo. E, da. sada kad smo već kod tih majka zeta, idemo na neka lična pitanja, čisto da narod malo više čuje ko je Stefanio, može? Naravno, da. Ovako, na prvo pitanje nisi obavezan da daješ odgovor, na primjer ako ne želiš da se zna, ali evo, postavit ću ti datum rođenja. 17. jul 80 Dobro. i neki. Osam, stvarno, ja sam mislim s tim mojih godina, čoveče. 89 sam ja. O, ja Eto. sam sad iznenađen. Ja sam mislio si ti 93. četvrto, iskreno. Hvala ti na tome, baš zato što Svaka tako mi. čast, mislim, respekt. Stvarno, Drago ja mi. sam 94. tako da sam ja mislio si ti mojih godina, iskreno. Hvala. Dobro, Stefane, idemo dalje. Kaže nadimak, tvoj nadimak. Jao, nadimak. Nadimak mi je ostao taj neki iz još osnovne škole. Šta znam, igrali smo futbol, bio je neki futbaler tad, valjda se zvao Cecilia Lavila ili tako nešto. I kao i svi klinici igramo futbol, bavimo se futbolom i tako to. I onda je iz toga Cecilia, pa tako dalje, i meni je ostalo to Cecko. I bukvalno u nekom možda segmentu života mi je to smetalo da bude Cecko, nije Evo neki nadimak. Milan Stojinković te pozdravlja. Kaže Da, da su pozdrav, pozdrav za to. pozdrav Milanče, da. Ali zovu me i pored toga Ceci, Caki, tako da... Pa dobro, ima Stefan raznih kombinacija što tiče nadimka. Evo Naravno. Ganja nas pozdravlja, veliki pozdrav Dušane za tebe i tvoj gost iz Bora. Pozdrav za Bor veliki. Veliki pozdrav. Kaže omiljena boja. Omiljena bolja. Boja. Bela. Bela. Dobro. Znači nisi neško ko voli one jake boje, samo nešto normalno, klasično je to. Pa generalno Dobro. nosim, uglavnom nosim crne boje, neke tamne boje, ali volim, iskreno najlepše se osjećam u beloj boji, pa makar trenerice i majice, znači Makar obično i na belo. tamo da nam ispada, ko nama koji smo pustili stomak Da. ove zime. Da. Idemo ovako na sledeće pitanje koje kaže omiljena hrana i piće kad smo kod sala. Ajde, da čujem.
Što se tiče pića, omiljeno piće mi je rakija ili viski, Normalno. ako nema rakije. Normalno. Što se tiče hrane, pa generalno ja sam veliki ljubitelj hrane i nisam nešto tu probirljiv posebno. Dobro. S obzirom da se bavim ribolovom inače ovako, i to mi je jedna od velikih ljubavi u životu pored muzike, Znači, to kao je i već mi dao odgovor na jedno od pitanja, pored muzike, neki hobi, znači ribolov. Okej. bukvalno, da, od malena, volim da spremim ribu, volim ribu da probam, volim da, eto, na pojma, sarma mi je uvijek bila dobra, naša, i tu nema greške. Odlično. Pečenje, naravno, da, to. Odlično. Dobro, reci mi ovako, tvoja najveća vrlina i mana. Moja najveća vrlina je, otkud znam to što, pa da kažem, za bliske ljude požrtvovan. Bravo. Kako bi Ali dobro, to je to baš opisao? dobra strana. To ti je baš velika, Da. dobra vrlina. Požrtvovanje nekog za svoje bliske ljude, da, mana mi je to što, a da mi više nije ni to mana, mislio sam da je svet jako divan i dok sam bio mlađi, pa se nisam pazio ničega, ali mana mi je u jednom trenutku života bila to što sam bio lakoveran, što sam svima pružao šansu Naivan. da tako je najavljena i za druženje i za sve, sad je to malo drugačije. Sad mi je mana možda to što sam lenj. U kom smislu? U smislu, pa konkretno posle kog se Aha. bavim generalno, eto. Dobro. Znači, Evo, ne. neko te pita da li puno novca trošiš ili štediš? Pa ja sam neko ko je tu negde na sredini. Za dobar provod, na primjer za kafanu gde je uživo muzika, gde su kolege, baš onako iz srca volim da potrošim sve što imam kod sebe. A ovako ne znam, znam i jedno i drugo, pomalo. Okay. Moje sljedeće pitanje kaže, veruješ li u ljubav na prvi pogled? Pa, pošto su je mnogi doživjeli, imali smo prilike vjerojatno da čujemo Evo, danas puno ljudi, je dan da ljubavi. danas je dan ljubavi, da, pa verujem, verujem Da li ti se da se desilo tu nešto, u životu takva verujem da se ljubav? tu nešto prepozna. Na prvi pogled baš nije. Dobro. Nije baš nešto na prvi pogled, ali prava ljubav na prvi pogled, verujem u to, naravno da može da se desi, zašto da ne bi. Dobro. Reality, daj bi ne, da li bi bio učesnik reality? Pa iskreno ne bi, ne. Dobro. Zašto? Pa šta znam, ne. Generalno ne pronalazim se ja u tom nekom krugu ljudi, tih tamo koji borave po reality emisijama, tako da ne znam, smetalo bi mi sve to. Ima tu jako nemoralnih ljudi, Aha, ludih. ti će se našalila malo ako si pročitao ovo. Kaže, pitanje gledalaca, zašto vas dvojica niste večeras na Gaginom koncertu? Šala, naravno. Inače, ti će moja iz grupe Draganinih fanova i vidimo se, Bože zdravlje, u petak na koncertu. Da li prava ljubav godine ne broji? Pita neko. Ako smo već pričamo o ljubavi. Možda sam te prekinuo Naravno na da ne prethodnoj broji. liniji. Malo pre si hteo do kraja možda da završiš, ali ja Ne, te to ima prekinuo. posla. Razumeli smo se. Naravno da prava ljubav godine ne broji. Zašto bi brojala? Tako je. Pa i da je 15 godina starija, nema Nema veze, to jel nikakve da? veze. Ja sam Jel upoznao ti imao dosta iskustva sa starijim ženama, osobama, sa tako da starim kažem? ženama. Da. Pa imao sam iskustva sa starim ženama, ali Ovo je samo nešto pitanje koje se nadovezalo, ne moraš da mi detaljišeš slobodno, znači samo Da, te to pitam. naravno, naravno. Dobro, Stefane, idemo na sledeće pitanje. Šta bi mali Stefan rekao ovom danas? Pa otkud znam da malo više sebe da. Samo da vidim šta piše. Aha. Pozdrav. Da malo više sebe nekako uključi u posao, da ne bude lenj i verovatno bi se više trudio nego što sam se trudio
bio kao mlad. I tako, i da ostane na tom putu na kom je i krenuo i to je to. Dobro, Stefane. Idemo na sledeće pitanje. Da li stavljaš plaster na usta i da li si se nekad pokajao kada nisi stavio trebalo? Pa nisam imao takve ispade. Uglavnom, A da li često stavljaš, da li često prećutiš ili ne? umem da prećutim dosta puta neku stvar. Dobro. Umem da prećutim, nekako stavljam to sa strane da možda i prođe. Sad sve zavisi. Ja sam neko ko onako ne odgovara na prvu nekad, nego sačeka određenu situaciju kad to baš bude to, toliko uzurpiralo da mora da se reaguje, onda kaže. Dobro, dobro. Kaži mi ti ovako sada, veruješ li u muško-ženska prijateljstva? Ne. Zašto? Zato što to jednog trenutka po meni, to mora da preraste u nešto drugo, kad tad. Dobro, okej, okay. Kad tad, slažem se, kad tad, Kad tako je. Ide ovako, muzički uzor, koliko si ga imao, ko je to bio? pa šta znam, evo, na primjer, muzički uzor. Dosta ima tu ljudi i pevača koji su onako od početka Negde na vrhu. da primer meni se od uvek sa samim početkom svoje karijere Dženan Lovčarević dopada, znači Aha. bez greške on mi je onako baš top se tiče i vokalnih Tiče mogućnosti. karijere, da, jako cenim to kad neko ne iskače s frižidera sa privatnim životom, a to on svakako Naravno, tako je, kako tako je. izvolite. Ali pošto sam ja pre svega bio i, mislim, i dan danas sam klavijaturista, prvo sam počeo sa harmonikom od malena, pa sam imao raznoraznih uzora, tako da nije samo bilo tu trebačkih. Dobro. Kao na primjer. Otkud znam što se tiče harmonike, na primjer, Ljubiša Pavković, tako, Tomica Poznat. Miljić, Tako je. da, Neprikosnoveni. naravno. Dobro, lepo. Znači, harmoniku si svirao. Jesam, da, to sam svirao, čak sam išao na neke takmičenje kao mlađi, Bravo. to su baš lepe uspomene, ali sam od harmonike nisam odustao, tamo posle uvek imam tu pored sebe, uvek Tako je je. tu, ali Tako je, bravo. ne mogu sebe da nazovem harmonikašem ni u jednu ruku, samo za društvo u sobi, ovo kad neko dođe to može, inače ovako ne. Dobro, ono, umeš i sa harmonikom, Da, što se kaže. Okej. Okay. da. Dobro, reci mi, koja je tvoja životna podrška? Životna podrška. Da li Pa imaš? majka. Naravno, majka, jedna i jedina, kao i svima Tako nama. je. Žena je mnogo, ali majka je jedna. Tako je. Evo ti ću, završavam sa pitanjima, pa ću ga pitati da li može. Zapisano je u vremenu, kaže neki deo pesme od Baje. Samo da završim, imam još dva pitanja na tom. TikTok ili Instagram? Instagram. Instagram, dobro. Gde sebe vidiš za 15-ak godina? U Španiji. Jel? Opa! Što baš tamo? A može i u Italiji. Pa otkud znam, Španija mi je jedna onako od tropskih zemalja dole, pogotovo što se tiče primorja i toga. Sviđa mi se njihov temperament, sviđa mi se zemlja kao zemlja. I otkud znam, ja sam neko ko voli vodu, generalno uživam u tome, u plivanju, ronjenju, ribolovu, tako da bi se ja tu ja lako pronašao, a klima je super. Bravo. I poslednje pitanje u ličnim ovim pitanjima, 16. po redu, kaže šta uradiš pred izlazak na scenu, imaš li neki ritual? Pa uglavnom se prekrstim. Znači da si veliki vernik, jel tako? Tako Bravo. je, veliki. Hvala ti na svim odgovorima. Aha, evo kaže Ben Sedin, tako upisan profil, sviđaju mu se Španjolke. Kaže, Zašto šalim da se, znamo da se šalite, ljudi opušteno, ovo je emisija Relax, kao ne? što piše. I sada slušamo zapisano i u vremenu, je li tako? Može, hoćemo samo refren. Kako ti želiš, izvoli, krevi.
zažmuri broj do sto, to bit će dovoljno, da probam nekako, da odem bespolno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Kaže, evo ženi mi, napisala je devojka, a bez ženi kaže opa, verit bako duša na ujeci. Šta sam rekao? Eto. To je napisala Mima Amour. Sad, da li te, je to neko ko te zna? Da, to je moja jedna stara poznanica. Da li ćeš prihvatiti, evo, dan zaljubljenih je čoveče, zaprosila te devojka. Jeca li je daleko? A nema veze, ti sad reče hoćeš u Španiju, jel problem da odeš negdje daleko? Nije ona na toj strani dole. A vidi poruke, ti će, samo što ne znam da li obraća pažnju na sve poruke. Ti vidiš komentare i poruke? Uglavnom da, nego mi se beli ovaj zid iza, pa ne mogu lepo da procenim kad pišem. Evo, ja ti čitam sve što je napisano, ne brini. Može. Evo, zahvaljujem ti Tića na pesmi, a mi bismo prešli na sljedeću rubriku koja kaže nastavi niz. Ja ti čitam četiri pesme su u pitanju, počinjem ti refren ili tekst neke pesme, ti probaš da nastaviš, da li prepoznaš pesmu. Kaže prvo, ako neću, neću. Dijamante. Tako je. Druga kaže, dobro te znam. Dobro te znam, ti se dajde, dva ćeš dvoje da ti dajem, tako nešto. Tako je, dobro. Prepoznao si pesmu, sedmi sprat. Treća pesma kaže, na 11. avgust zove. Jao, Milica Pavlović. Jeste. Ali koji horoskopski znak je 11. augusta? Lav, tako je se posljednji album zove. I bravo Stefane, samo mogu ti reći. I posljednja pesma kaže, kako želim? Kako želim? kako želim? Pa onda... A kako želim? Želim, ne čujem te lepo, dobro. Ovaj, noćas da te miluje. Bravo. Tako je, sve četiri si pogodio. Bravo, ti si drugi, čini mi se, koji je sve pogodio. Eto. U ovoj rubrici. Bravo, odličan si, bravo. Pre je tvoja nišljika, Milica, kako da zabavuješ na njenoj pesmi malo. Kako to? Mislim, tvoja južnjakinja, ona iz Leskovca. Da, pored Leskovca. Reci nam sada ovako, šta je najčešće što pevaš na nastupima? Najčešće što pevam na nastupima u zadnje vrijeme je Zaviri u moje srce. Onda možemo da čujemo? Može, naravno. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime. Pogledaj u sve moje, pročitat ćeš svoje ime. Bravo, a reci mi, da li je u tvom srcu zima ili je toplo? U mom srcu je proleće, nešto između zime i leće. Nešto je daleko, koliko smo skontali, nešto je nije kako treba, ali bit će valjda za 8. mart. Jer kažu da je danas 8. mart, ali ostavit ćemo da bude bez 8. marta. Šalimo se dalje malo. Idemo ovako, da te pitam samo sljedeći duet, pošto si sa Jelenom Gerbec radio. S kim možemo očekivati ili s kim imaš želju da uradiš, a da je muški izvođač? Da je muški izvođač. Yes. Pa na primjer, otkud znam... Kostov Nenad, evo, pozdrav tvoj kolega Kostov Nenad, pozdrav za njega. Pozdrav Kostovu, da, to je moj drug. Znamo se iz svog grada. Sljedeći duet, pa otkud znam, mislim, ima tu dosta... pevača koji su jako kvalitetni. Vesi mi direktno odgovarao, sad ne znaš s kim bi duet, čoveče. Duet, mora da bude velika zvezda ili može da bude... Ne mora, samo da je muški izvođač, hoću da čujem s kim bi od muških izvođača s njim. Peđa Medenec, eto. Tako mi odgovori. Da, razmišljaj. Idemo na posljednju rubriku, reklama. Reklamiraš nešto tajanstveno što je ispred mene. Ja ti postavljam pitanja, potrudi se da izreklamiraš što je najbolje moguće. Znači, može da bude osoba, hrana, piće, predmet, sve može da bude opticaj.
Spreman? Spreman, ajde, valjda ćemo se snaći dobro. Stefane, gde možemo nabaviti ovo nešto? Ovo nešto, to nešto možemo nabaviti u prodavnici. Mešovite robe, jel? Da. Dobro, da li mu je cena pristupačna, niska ili visoka? Cena mu je pristupačna. Šta? Da li ti lično posjeduješ ovo? Ne. Ne? Da li ovaj proizvod mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Ovo nešto u stvari. Mogu da koriste oba pola. Da li ima rok trajanja ili je neograničeno? Neograničeno. Da li se koristi u svim u toku cele godine ili u određenom periodu? Cele godine. Gde možemo održati? U sobi, u kolima. Na sobnoj temperaturi. Na sobnoj temperaturi, bravo. Dobro. Da li bi poklonio nekome ovo nešto? Ne. Zbog čega? Zato što je to već poklon. A to je tebi neko poklonio? Aha, ok. Dakle, da. Mislim, to se kupuje pa inače, ali... Imaš, malo pre si rekao, nemaš, sad imaš, ok. Dobro. Šta se rekao, niste razumio? Čekaj, malo pre si rekao, ne posjeduješ, a sada kažeš da ti ga neko poklonio. Nismo se razumjeli, ja sam mislio da to nešto ispred tebe, u stvari ispred mene, ti pogađaš, ok? Ne, ne. Onda mi sad jasno. E, ti ne znaš šta je, ja te pitam, ti ispred mene. Se nalazi nešto, evo ga sada u mojim rukama. Ok, da, dobro. Da li sad u perspektivi u glavi imaš šta si reklamirao? Mislim da je telefon. Pa ne znam, meni sada zabogovalo, sad ću ti ja pokazati šta si reklamirao. Yeah, da. Tvoju koleginicu Jecu, tako je, moju gošću iz prve sezone. Tako je, veliki pozdrav za nju. Dobro, ovo je malo šala, znaš, da napravimo malo kao neku vrstu popučnju. Tako je. Znači, duet sa Jecom je fenomenalan, to moramo pohvaliti. Ona baš vidim da je dosta dueta uradila i sa Robertom, koji je takođe bio u takmičenju. Zaista je tu da vas podrži, što se kaže. Jeca je sjajan lik pre svega, sjajna osoba, pevač onako baš na svom mestu, kvalitetan, po meni top lik. Bravo. Reci nam za pred kraj emisije, koja bi bila tvoja poruka gledocima? Moja poruka gledalcima bi bila da se svi trude da budu srećni, da uživaju u svom životu, da koriste što više prirode, jer priroda nam je sve, da se maknu sa ovih telefona i sa televizije, jer to nam šalje mnogo lošu poruku. Konkretno mislim na društvene mreže i sve što može da se tu nađe, ali ono loše, naravno, i tako. Dobro, mi imamo u životu prosto. Loše, vidiš, mi radimo emisiju preko društvene mreže. Radimo sjajne stvari, tako je, da. Tako da, ne može da kažemo baš sve loše. Jeste većina, ali ima i onih dobrih stvari, prednosti. Kada je Streska zatvorena, ocenjujem ti čistom desetkom za rubrike, bio si sjajan. Nadam se da te ništa nije bolelo od pitanja i rubrika. Ne, ja ću vam pošto. Dobro. I šta ćeš nam zapevati pred kraj ovakvog dan zaljubljenih, hajmo nešto. Ja volim ovu pesmu, ona mi je baš onako posebna, znam s njom da pesma je uglavnom i prva pesma ponekad na nastupima, gde god da sviram, tako da evo može i Duna Vlaže. Otkad te nema, ko beskućnik luta, ko ulici skuplja, opalo granje, da zagrejem dušu, koja je prazna, a nade ja imam sve manje i manje. I Dunav laže, ako ti kaže, da ima ga više od suza mojih, jer niko ne zna. Pa mi Sava Dunav,
koliko sam željan usana tvoji. Bravo. Evo, pitat ću te, pošto sam pitao prethodne goste, to zaboravih umalo tebe, aktualna tema je film Nedelja, da li si ga pogledao? Jesam, da. Kako ti se čini film? Film mi je generalno cool i ekstra i nekako mi daje naznačaj neki da će biti narednog dela. Očekujem neki naredni deo posle ovog koncerta da se malo dublje uđe u njegov život. Da, da, film je završen sa 91. godinom, mislim da bi stvarno bilo glupo da dotle bude isključena priča da je posljednjih 30 godina života. A samo da te pitam, isto se polemika velika digla oko pesme. Znači, da li treba CC da snimi, da li da treba neki muški izvođač, šta ti misliš o tome? Pa, u suštini, svakako je CC tu autentična osoba. I... Sjajno, trebala, naravno. To. Da. I ovaj, po meni je trebala i ceca, a zašto ne i muška ujedno, da. A što se tiče na film, mislim šta je prikazano, pa po meni bi više leglo da je to neka muška osoba što se tiče filma. Dobro. Da. Naprimer, imaš li neko u glavi? Pa po meni bi to izvaredno doneo Peđa Medenica ili Peđa Jovanović. Tako. Ili Nenad Milevski, koji je originalno skidađe. On svakako, da, zabravio sam na njega. On je top. On ali je ja mislim, čovjek. Ti malo prije rekao će tu biti nastavka, sigurno. Nadam se da hoće, da, trebalo bi nekako. Jer i papa se da... je bio muzička legenda, treba malo da vidimo i tu, taj deo karijere njegove. Tako je, tako i njegov sav život tako. I tako to. Tako je. Stefane, hvala ti, nadam se da ti je bilo zabavno u ovoj mojoj emisiji. Naravno, da. Da, hvala i tebi na pozivu. Vidim da sviraš tu klavijaturu, klavir, šta ti je već. Tako da nadam se da ćemo nekad napraviti ne a kapela, nego sviranje uz klavir. To sam imao sa jednom tvojom koleginicom Draganom Rakčević, dva puta mi je postovala u jednom prethodnoj sezoni, jednom ove. Znači, devojka isto fantastično svira, fantastično peva. Tako da napravio bih emisiju sa tobom samo pevanje, sviranje. Može, zašto da ne? Kad god. Ja ćemo do kraja sezone, naravno do juna meseca imamo vremena. Naravno. Ali eto, hvala ti puno što si izdvojio ovo vreme. Ja želim da najavim emisiju za sledeću nedelju kad se vidimo. Od sutra Dušan ide na odmor. Znači, Dušan od sutra ide na odmor. I treba. Dobro se sve. Pošto uglavnom imam sredu četvrtak, znaš, i onda kad me gosti pitaju, može ovaj četvrtak ne može nikako. Ne. Tako da, to je to. Razumim. Da. Hvala ti puno, Stefane, sve najbolje u životu i družimo se opet, naravno. Takođe, Dule, sve najbolje, hvala tebi na pozivu, baš mi je bilo lepo. I lepo se provedi na odmoru i kvalitetno se odmori. Znaš gde sam na odmoru? Pa ne mogu da pretpostavim. Park Arena, Dragana Mirković. To je moj odmor. Odmor što možeš da priuštiš sebi. Bravo. Vidimo se svako dobri svima koji su bili tu. Šaljemo srce. Srećan dan. Sveti Trifun Košta slavi. Veliki pozdrav i vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav. Pozdrav. Ćao. Ćao.